Gde nema problema, nema ni stvaranja, rekao je Nikita Mihalkov, jedan čuveni reditelj. Nastupao sam Kikindi i sad sto do mene, prazan, ljudi kasne na nastup. I ja rekao, gde su ljudi? Sad znaš, malo je mesto, svi znaju koje to rezervi su, koje će da dođe. I kao niko ne zna gde su oni, dolaze jedan trenutak oni, muž i žena. Onako, debeljuvucaj da kažem. I ja rekao, gde ste vas dvoje, što kasnite? Kažu oni na večeri. I ja rekao, vidim, salate nije bilo, a? I sad, ha, smeh, sedaju oni, tu neko zezanje sa njima. I ja pitam, ako ima neko kod kuće psa, javlja se taj lik, kaže mi. Eko, kako zove pas, kaže on, pa nije bitno kako se zove, ali on je debeo isto. To je tako dobro zezanje bilo sa njima. Poslano ono sedeo s njima, pio piće, postali manje više prijatelji. Zamisli da prospeš priču da se pogledom prenosi korona. Da. Pošto sad više ne smemo da se grlimo, ne smemo da se ljubimo. Inače bi te izgrli, izljubili, šalim se. Ali zamisli pogledom da ne smiješ da pogledaš više osobu. I da svi idu ovako, koliko bi to bilo zezno. Pa pazi, ti si na svom nastupu rekao kogod je došao na nastup, on narednih šest dana ima antitela. Antitela ima, tako da si ti bacio neku svoju vrstu foru. Tako je, a znaš u kom smislu antitela? Antitela u tom duhovnom smislu, zato što smo, puni smo negativnih priča i onda ti kad dođeš, evo, ne znam, ti mi reci, ti si bila, mi se tamo rugamo kao tim nuspojevama i glupostima i onda ti je kao malo lakše, znaš, kao šta sam im rekao, šta smo sve rekli koroni. I onda se to drži 4-5 dana i onda posle možeš opet na moj nastup. On se kačio na moj internet, pošto je uzeo neki drugi, pa dok mu to nije stiglo, vlada, nakačio se na moj internet. Jesi gledala Kengur film? Naravno. Ajde zovemo neke ribe, koje ribe zovemo Branku. Branka se udala, budalo jedna. Dakle, Branka se udala je bila moja šifra. Ja sam komši u Subotici, komšinici u Subotici, dao moju šifru da koristi, pošto nije imala internet. Međutim, tu je došao njen brat da živi i dečko je vratno malo forsirao Pornhub i onda mi je mnogo uzimao interneta i onda sam ja teo da promenim šifru, a da ne kažem njima. I kao šta bi mogao, Branka se razvela. Znači, da bi ti zapamtio da se ne bi zbunjivao. Tako je, sad daj smisli neku novu, bla bla bla, znaš. Jer, znaš, na Gmailu mi je šifra Milica Hype, znaš. Dobro da nije na Pornhubu. To ne plaćam. Više. Da, više ne plaćam. Bio je karantin kao možda. Ne plaćam više. Isto ti je. Pazi, Milice, ti platila Pornhub ili ne? Ti ljudi isto rade. Razumeš? Neš ti sad kada... Ti sad kada... Čekaj, ti objasni. Drugovi, meni se ne spava. Kada ne... Jeste, imali smo neke zajedno nastupe. Što prekriješ, Pep? Došte.